Ćao, nisam planirao da snimam ovaj video, ali mi se tema prosto nametnula, pa eto snimam ga. Naime, kao što znate, kada dođe septembar, obično sve televizije krenu sa novom programskom šemom, a ta nova programska šema naravno donosi i reality programe. Činjenica je da kada počne sezona realitija, imam utisak da ljudi kao da zaborave sve ono što se oko nas dešava i celokupna situacija u zemlji više nije bitna, već je bitno šta se to desilo u nekom reality programu. Prvo što moram da vam kažem jeste da postoje dve grupe reality programa. Postoje oni gde imamo ljude koji žive na jednom prostoru 100 ili više dana, i oni reality programi takmičarskog tipa, koji kod nas ima sve više i više. I konkretno ću ja danas pričati o ovim prvima koje sam spomenuo, dakle ovima gde imamo ljude koji žive na tom nekom prostoru duže vreme, izolovani potpuno od sveta. Ja smatram da svaki program koji pratimo na televiziji ima svoju svrhu. Kod nekih imamo tu da nešto naučimo, od nekih da se zabavimo, a od nekih da se informišemo. Reality program, konkretno, njegova svrha jeste da zabavi široke narodne mase. Da li su reality programi dobri ili nisu, to sad nije na meni da ja diskutujem o tome, to je već pitanje za razmišljanje. Ja smatram lično da neki jesu, neki nisu. Postoji deo, recimo, iz tih reality programa od kojeg možemo nešto da naučimo, ali više je to tu da se mi zabavimo. Što se mene lično tiče, ja pratim reality programe, neću da lažem sad da vas kao tu maskiram nešto, ne pratim, pratim reality programe, gledam uglavnom strane, poslednjih 3-4 godine više gledam strane, pratim nekad i naše, gledam redovno ili ne, ali eto kažem, uglavnom su to strani reality programi, ali nemam ništa protiv reality programa u Srbiji, jer naglašavam, oni imaju tu svrhu da zabave narod. Ja zapravo ne volim ljude koji religiozno prate te reality programe, a uporno ih pljuju. Smatram da kod nas postoje dve grupe ljudi. Prvu grupu čini ljudi koje možeš da pitaš da li prate reality program, i oni će ti reći da ne prate i tu sa svakom realitiju završava. Ili prosto tu spadaju takođe ljudi koji uopšte ne polemiš, uopšte nemaš potrebu da ih pitaš nešto o tome, jer sam vidiš iz onoga što oni pričaju ili ne znam šta već, da oni to ne prate i oni pričaju o nekim stvarima koje njih zanimaju i s tim ljudima možeš da pričaš o tim stvarima. S druge strane, postoji grupa ljudi koja religiozno, zaista religiozno, znači svakodnevno prati reality programe, zna sve o tim realitijima, sva pravila, ko je ušao, ko je izašao, ko je izbačen, šta se desilo, ko se s kim posvađao, sve znaju, ali ih pljuju. Pljuju ih na sve moguće načine i onda prosto moraš da zapitaš, pa čekaj, što gledaš onda to? O čemu se radi? Meni nije jasno zašto vi ljudi uopšte gledate te reality programe ako vam se toliko gadi. Zašto ih komentarišete, zašto razmišljate o njima, zašto otvarate tekstove na online portalima u kojima čitate o ljudima koji se nalaze u tim reality programima. Svaka riječ koju vi izgovorite ili napišete ili bilo šta, njima stvara reklamu. I od te reklame ljudi koji stoje iza tih reality programa zarađuju novac. Prosta činjenica, znači, vi učestvujete u tome da ti reality programi budu popularni, da se o njima priča, a gadite ih se. Ne razumem. Ako vam već toliko smetaju, ako se gadite tih reality programa, zašto jednostavno ne pratite primjer ovih ljudi koje sam ranije spomenuo i prosto ignorišete njihovo postojanje, pričate o nekim stvarima koje vas zanimaju, koje su po vama dobre, ja sad neću ja kažem da je sve što neko kaže dobro, ali prosto ignoriši postojanje tih reality programa, jer činjenica je da će reality programi postojati i da mi, odnosno ko god, ne možemo njih da isključimo, jer će uvek postojati publika koja će to pratiti. Znači, prosta činjenica, to ne može da nestane, to postoji, ne postoji samo kod nas, postoji svuda u svetu i mi ne možemo to da izbjegnemo. Ono što mi možemo jeste da mi smanjimo popularnost, ako se već gadimo tih reality programa, jel? Da im smanjimo popularnost tako što im nećemo pridavati na važnosti, prosto ćemo ignorisati njihovo postojanje, pričati o nekim drugim stvarima, učiti ljude koji recimo prate te reality programe nekim drugim stvarima, možda ih zainteresovati za to, i onda kad se oni zainteresuju za to nešto,
možda prestanu da pratite reality program. E tu možete da učestvujete, u tome možete da pomognete da se smanji popularnost, a ne možete nikako da ih ugasite. Ja više nemam šta da dodam, mislim da sam rekao ono što sam imao. Ako vam se ovaj video svide, obavezno ga lajkujte, ako imate nešto podelite sa mnom na ovu temu, obavezno pišite dole u komentarima. Do sledećeg videa, pozdrav!